Ah, bioskop, da. Od pete godine svoga života ja se sjećam apsolutno svega. Indiana Jones trilogija i Povratak u budućnost trilogija. Da. To su svete trilogije. Da pomenemo Blade Runnera, to, ja kažem, to je sveto pismo ovaj, za ljude koji se bavaju filmom i dizajnom i arhitekturom. Znaš. Ovaj, ilustrujem plakat pod okriljem Disney kompanije. U pitanju je Lightyear, Buzz Lightyear, koji je dobio sopstveni film. Oj, hvala ti. Sad ovo ako slušaju ljudi koji se bave režijom, sinhronizacijom, uopšte nekim odabir, moja velika želja je da se oprobam kao neko ko će dati glas pojedinom crtanom karakteru. Idi gledaj, idite gledajte, dakle, Top Gun nastavak je sva očekivanja ispunio, ali najlepša scena jeste ona koju neću sad komentarisati. Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je profesor na Fakultetu savremenih umetnosti Stevan Aleksić, koji je dizajnirao plakat za Disney. Pored toga je dizajnirao plakat za film Jean-Claude Van Damme, koji je Jean-Claude podelio na svom profilu. Pričali smo o videoklubu i uopšte o čitavoj toj kulturi filmova iz 80-ih i uopšte o epohi o 80-ima. Također smo razgovarali i o raznim temama vezanim za filmsku umetnost. Stevan je scenograf i pričali smo o nekim njegovim budućim planovima. Ukoliko želite nas podržite, možete to da uradite putem Patreon ili putem PayPal, linkovi su u opisu. I htio bih se zahvaliti Marshmallowu zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja. Uživajte. Stevane, dobrodošao, hvala ti mnogo što si došao. Hvala tebi što si me pozvao i veliko mi je zadovoljstvo. Hvala ti. Za početak jedno manč pitanje, a to je, budući da su videoklubovi dosta ostavili, da kažem, ostvarili uticaj na tebe, koji je bio prva kaseta koju si uzeo iz videokluba? Hvala ti na pitanju i evo, sećam se kao da je juče bilo. Prvo, prvi videoklub u kojem smo se učlanili, tata i ja, je bio video klub Max u ulici Knezda Nilovoj. Mogu ti reći da je to zaista jedno kultno mesto, to je kultni video klub. Dragan Maksić, Max, ja mislim da on bio novinar. U to vreme imao je strašne izvore, dakle sad to je neko vreme gde se priprema ono što se kaže zatvaranje i raspad zemlje. Međutim, ti naslovi su bili zaista raznovrsni, a kasnije je on nekako uspevao da dobavlja sve aktuelne filmove, bez obzira na sankcije, na potpunosti na hermetičko zatvorenost zemlje. Tako da imao je čak jedan misteriozni podrum, dakle vadio pirate, naravno. Ali prva kaseta je definitivno bila Tajna starog mača, to je He-Man, naravno, Gospodari svemira. Sjećam se čak da su bile dve verzije, ali ta druga verzija tek kasnije stupa na snagu kada je Manda dao svoj glas sinhronizujući taj crtani film dugometražni i on je govorio ne jedan nego više likova. Ali prije toga naravno to su bile kratke epizode Gospodara svemira, naravno da ti ne pričam sada koji su sve naslovi ostavili uticaja naravno na mene kao klinca, a onda tu bio video klub Goca odmah ispod Maksa u Cvićevoj, pa onda bio tu video klub Taš, tamo kod bazena Taš, pa onda čuveni Zvinko koji je kasnije prerastao u Tak Vision, pa onda video klub Sandra, pa 21. vek, pa čuveni video klub Panda. Tako da, verujem, imao sam uredno posložene članske karte video klubova i nažalost mislim da je to mama u nekom ogromnom spremanju krajem 90-ih počistila i jako mi je žao. To je jedino što nisam sačuvao i strašno mi je žao.
Je bilo ono petkom više kaseta da uzmeš da bi imao gratis ono? Apsolutno, čak sam jedan tekst posvetio baš petku, jer svaki petak beše izuzetak. Jer i mi smo definitivno imali to neko pravilo normalno kako otkuca 5 časova, naravno do 5 se džonja, znaš, kao svi nešto spavaju, ja se nerviram, kao i više budite se svi, ali ja ne mogu, ono, energija puca na sve strane, čekam 5 da odjurim kod Maksa, naravno, i naravno tad se uzimala ne jedna, nego ne znam, uzmeš više 3 kasete, ne moramo da vratimo do ponedeljka, znaš, to je bio praznik, tako da večito je vikend zapravo bio nekako predodređen za sve, naravno, domaće zadatke, učenje za, naravno, kao specijalno termini za gledanje filmova, gledanje kaseta. Tako da kažemo, jeste bio enorman uticaj. I naravno, nekako, ja sam tu i napisao da smo nekolicina nas koji su posjećivali taj klub, što svesno, nesvesno, nekako smo se tada već opredeljivali za film kao poziv. Jer moj komšija tada je bio Dimitrije Vojnovi, baš smo se često sretali u klubu. Jer to je interesantno, sad kad god pričam sa svojim studentima, ne znam, sa mlađim ljudima, ja kažem, vidite, ne možete da shvatite, mi nismo imali internet, nismo imali bilo kakve trailere, sem naravno kad iznimiš u kasetu, bila je reklama za film, pre filma. Da. I to je, to, sa takvom satisfakcijom sam ja gledao reklame, da ti ne možeš da veruješ, naravno, ja i moja sestra, ono, sedimo i ajmo, šta ćemo, sad ćemo reklame, koje će biti reklame, daj da vidimo šta se novo sprema, ili kako smo mi znali šta zapravo da odaberemo, okej, ajde pogledaš tu reklamu, pa odeš u videoklupa, kažeš, ja, Maksu, da nema možda taj video sa reklamom za taj, a on kaže, čekaj, stani, ja ću da ti kažem, ja ipak najbolje znam, i to je tačno. On kao vlasnik videokluba, kao neko ko je naravno pogledao svaki taj film koji dolazi ili dok presnimava, jeli, kad radi pirata, on to mora pogledati. Ali on je imao sjajan ukus, strašno je voleo film. Nekako je umeo da nam pronađe šta je u trenutku aktuelno, šta se to novo skuvalo. Ali znaš, kad onako, mi smo tad bili na minijature, znaš, ono, pult je još bio iznad, znaš, nismo mogli da dohvatimo, još ga gledamo, šta je to, ono, zapravo fascinantni su mi tada, već tada bili omoti videokaseta i naravno čuveni filmski plakati koji će opet biti glavni krivac, baš ti što su visili na zidovima videokluba, oni će kasnije tu negde... Baš zato sam i započeo temu videokluba. Hvala ti puno na tome. Uvijek se sjetim onih grandioznih. Jeste. Ti plakati su bili stvarno sjajni zapravo. Bila je dobra štampa, bila je, to su bili, sad moram da krenem, što su bili ilustrovani, većinom ilustrovani filmski plakati, pogotovo kada je u pitanju, naravno, američki film. Pazi, dotaći ćemo se opet te teme ilustratora filmskih plakata, ali prosto tada, eto, na malog Stevana, sa svih tih strana je to sve nekako uticalo, dakle, to vizualno, naravno. Jer ja kako dođem kući, znaš, kako pogledam film, ja sam imao potrebu da pojedine scene nacrtam, znači da repliciram, da bacim na beli papir. Naravno, da se tada već, tim ranim danima, dotaknem nekih plakatića, znaš, kao pokušavam da nacrtam i plakat za film koji sam video kao neku svoju verziju, znaš. I tako je to bilo zapravo i sa sadržajem na TV ekranu, znači kad smo gledali one čuvene školske programe, male programe, zimske, letnje bioskope, opet kako se šta završi od toga, ja odmah krenem za papir da to nekako nacrtam. I pa čak i da odglumim nešto što mi se dopalo, pa onda Stevan pravi kostim, Stevan pravi malu scenografiju, tako da sve nekako prosto, nekako se znao. Da. Ovima nije bilo teško, znali su, produkt pravnika i ekonomiste, ali vidimo da će biti nešto će se dešavati u oblasti umetnosti. Da. Tako da taj video klub i dan danas eto se prožima kroz svaki osvrt na detinjstvo i naravno ono neka patnja za tim. Mislim, evo, kada budeš došao u moj mali studio, ti ćeš se naravno oduševiti. Ja imam toliko VHS kaseta. Neke su sačuvane, baš su iz tog perioda, baš su moje,
a što šta sam dobavio, kupio, tragao, prosto ja sam i tada pre decenija imao zavidnu VHS kolekciju. Međutim, to se nekako rasulo, svašta sam nešto i prodao, kad sam stasavao, ne znam, i mene mama htjela da izbacu iz kuće, kažu da ćemo čovječe, pravimo skladište, pravimo, znači, okej, razumem to. Imao si svoj videoklub. Imao sam svoj videoklub, tako je, tako je. I evo sad kad sam to prodao, pa je opet prošla koja decenija, dve, i onda mi je bilo krivo, strašno. Aj, kao da probam sad, evo, misija, da ja to sve povratim nekako. Tako da, imam malo skladište, to je neki broj, ne znam, možda skoro pa 1000 VHS kaseta i ne znam, 4000 Blu-ray originale, tako da mnogo ulažem, prosto nekako mi je važno da sam okružen svim tim memorabilijama, to prosto kad ja mogu film da znaš, izvučem s police, ne znam, osetim tu patinu, znaš, i opet taj miris, sve to negde to triggerovanje, povratak u detinjstvo, povratak u taj neki kutak, ja kažem to, sigurnu kuću, znaš. Video dobro funkcioniše, pretpostavljam. Video, super funkcioniše, nije to prvi, čuveni prvi Daigo player, koji nije bio recorder, znači bio je samo player i to je tata, sveća se kupio 1987. od nekog Stewarta koji je leteo i nije bio zadovoljan čim je kupio i prodao je, naravno, što je bilo fenomenalno. I taj video player je šljakao, pa ja mislim, dobrih 20 godina dok nije zakazao. To su neke gumice bile, kao pa možeš i da promeniš sam. Ali onda kad je glava otišla dođe, onda smo kupili novi neki Panasonic i on služi, znaš, tako da, zanimljivo. Te 80-te su bile vrlo zanimljive, sve je bilo nekako spontanije i evo sad baš razmišljam, tad nisi mogao da tražiš da vidiš koja je bila ocena filme, ne znam šta, dobro, tebi je preporučivo vlasnik video kluba i sve. Ali je bilo nekako baš to zanimljivo, ti možeš da napraviš veliku grešku, da uzmeš neki film koji je bez veze, pogledaš ga i izneriraš se, kao uzeo sam. To se meni dešavalo dosta puta dok nisam shvatio koji glumci me zanimaju, koji žanar, koji dok nisam pronašao sebe, ali... To si dobro rekao. Isto kažem, šta mene danas izluđuje. Naravno, filmska kritika je danas nekako uzela maha i mnogo ima samoproklamovanih filmskih kritičara i zapravo svako sad ima mišljenje o filmu i svako iznosi to mišljenje putem društvenih mreža itd. Naravno, čast pojedincima, ima sjajnih kritičara, filmskih sjajne tekstove pišu, fantastično se dotaknu materijala, ali, znaš, meni bre nedostaje to vreme, taj silent mod, to je ono što ja kažem, živjeli smo neko doba gluve kučke, znaš ono, znači ti znaš šta je dobro, tako što će ti drugar preporučiti u školskom dvorištu ili on istrčao iz kuće sada, tamo smo se sastali, znaš, sad pričamo o tome, znaš, sad je to Mad Max, ono, kakav Mad Max, znaš kak, koji Mel Gibson, koji Mel Gibson, šta, je to je ono što smo mi, našu klubu, prosto negde sami dolazili do toga, odnosno filmski sazrevali, odnosno kapirali koja to se nama estetika dopada, čija je to gluma, ko su bre ti ljudi. Znači, tek nekoliko decenije kasnije, pojavom interneta, smo mi mogli malo da izguglamo, čekaj, stani, ko je sad zapravo taj neki Mel? Šta je on sve radi, koja je njegova zaleđena, koja je njegova priča i onda krećem u čekaj, šta je on još sve snimio? Znaš, okej, možda mi smo zapravo uspevali da pogledamo ne tako veliki broj filmova određenog glumca, zato što nije sve dospjelo našu zemlju razorenu pod embargom, što je bilo, bile. A ti se dešavalo kao da si pogledao neki film, ne znam, 80-ih ili 90-ih i kao ne možeš da setiš kako se zove, ali sve poznate ti je radnje i onda kucaš na netu i kao saznaš posle, ne znam, 20 i kusur godina, To se meni desilo recimo sa onim filmom Smaragdna šuma, možda znaš. Smaragdna šuma, hvala ti mnogo što si popirao, bravo, Smaragdna šuma je filmčina. Da. To je Borman. Mislim, Excalibur je njegov, znaš što sam. E, to je interesantno, znaš, taj film je mene strašno, recimo, plašio tada kada smo prvi put iznajmili. To je baš bilo, nećeš verovati, pred polazak na prvu rekreativnu nastavu u
Orebić u Hrvatskoj. I sad meni se strašno nije išlo, ali prosto ovaj negde da me odobrovolje, kao su iznajmili neki film, i baš taj film. Ja gledam taj film, znaš šta se sve dešava s onim klincem, kako ga kidnapuje to ovaj, nevidljivo pleme, i sve mi se više i više ne ide. Rekao, sad, šta misli sad u tim nekim ovaj, šumama, i ne znam, ono, Jugoslavije, da nas mazne neko pleme, rekao, ja se neću vratiti, znaš, tako da je, pamtim taj film da je tad ostavio takav dojam, znaš, kao, o, nema, znaš, što mi se ovaj, ne baza, znaš, sam po nepoznatim prostorima, i onda sam se vraćao nekoliko puta u određenim razdobljima, znaš, i evo, ovaj, uspeo sam da ga nađem na Blu-rayu, i evo, mogu ti reći da je utisak identičan, mene taj film fascinira, vizuelno, zvuk je fantastičan, zapravo ovaj, kompozicije same, i performans, ja naravno mnogo volim gospodin Powers Booth, da, nije nažalost živ. Južnjačka uteka i... strašan glumac, strašan glumac. A ovaj klinja, to je Bormanov sin, sećaš se kad si istraživo. Tako da, hvala ti, hvala da šumo. Ali imaš ti tako neki film koji nisi dugo mogao da ovaj, pronađeš, što se kaže? Znaš šta, verovatno da, sad toliko mi je ono preopterećen hipotalamus, ali ono, pokušavam da se setim. Mada ja imam to sam ti malo pre pričao, to je neko ovaj, kao šta god daj, ajde, možemo ga nazvati ovaj, pozitivan, ovaj, taj neki ovaj, čekirana kutica, pozitivan, što ja stvarno se pamtim sve, sjećam se apsolutno svega, i ovaj, naziva filmova, glumaca, svih scena, evo, u po noći da me probudiš, ja ću sigurno setiti ovaj, imena glumca, imena film, tako da, ali, znaš šta pa, recimo, nema veze, ovo sad, može bude zanimljivo za nekog ko sluša, film koji isto obeležio detinjstvo, za koji niko ne zna da postoji, je film koji je radila Canon film, Canon Pictures, ono Golan Globus produkcija, Mačak u čizmama. Mačka igra Christopher Walken, a njegovog vlasnika Jason Connery, sin Shona Connerya, kome je to možda jedna od četiri uloge u životu. Daš. Ali taj film je bio opet toliko nekako ovaj, značajan i hiljadu puta smo ga pogledali u detinjstvu, pa čak i na svakom rođendanu se vrtio taj film i još jedan za koji niko ne zna, koji se zove Ljubičast i ljudožde, Purple People Eater, po čuvenoj pesmi, i nećeš verovati, tada je klinac bio Neil Patrick Harris, je tada igrao bio dete, i ta priča je onako jedan zanimljiv musical. Recimo, ta dva filma je Maksa nama preporučio, Nomad, i niko ne zna da to postoji. Pritom, nažalost, ne mogu ni da se pronađu ti filmi. Ja sam pokušavao što neke DVD ripove, što neke ovaj, verzije, ali prosto ih nema. Tako da, ovaj, eto, bar možda za neko ono, googlanje. A preko 80-ih i Goonies i... Jeste. Oni si opet ovaj, su krivi za ono, moj piratski brod u sred sobe. Znači pokušao sam da repliciram ovaj, kostim, ne znam, i stvarno sam pravio Boga Oca u toj sobi. Ovaj, to. Gunisi su mi stvarno k srcu i uspeo sam da nađem i Jadran film, VHS primerak, to je isto jako, jako retka ovaj, kaseta. I original plakat koji je ilustrovao veliki Drew Struzan i jedan od najlepših plakata. I Drew je čak u tom trenutku kada je bio angažovan za Goonies-e imao negde zahtev od strane studija da uradi plakat i znaš kako on izgleda. Onako prosto ima jednu interesantnu perspektivu gde oni svi vise na konopcu i gore je najstariji, jeli? Međutim, njemu su tražili da proba da menja koncept, da ovaj, svako od njih, od klinaca, dobije to prvo mesto na kanapu, tako da je on radio nekoliko, koliko je klinaca, toliko je verzija plakata uradio, tako da nije imao lak posao, tako da ovaj, taj film je stvarno, ono što ti kažeš, ovaj, to je negde isto pečat te dekade. Da. Kažeš, 80-te ti zasigurno moraš imati gumije sve na listu. A zato ti pitam, jer ja sam rođen, znači, neposredno posle te dekade, i kakve su bile za tebe te 80-te? Da li su bile stvarno tako lagane ili su imale svoje neke poteškoće isto, ono, kao i svaka dekada, i tako da kažemo? Opet, super pitanje. Pa evo ovako sad, ja stvarno te 80-te pamtim kao zlatne, a neko drugi će kazati, pa čekaj bre, ajde sad, nije baš tako bilo. Suštinski počelo je nekako sve da se kuva
da, da se osjeti negdje već sredinom, pa međutim, to je opet sve nekako, sve zavisi. Znaš, porodica, moram reći, je važna, centralna. Mi smo, ja i moja sestra imali tu sreću, nekako da smo bili maksimalno zaštićeni, ušuškani, i nismo baš u tom trenu osjetili da se nešto komeša, znaš. Moram priznati, za mene će to ostati prosto to neko, neki bezbrižan period. E sad, kažem zašto osvrćem se i na prosto izuzetan školski program, izuzetan školski sistem. Ta pažnja koja je poklanjana deci, znači, znaš i sam da ljudi, eto, moje generacije pamte jedan šarolik program s kojim smo naravno odrastali. Da ne pričam koliko je nama bio važan, ono, Branko kockica, samo kocka, kocka, kockica. I ja sam zahvatio taj. Ti si zahvatio, jeste, jeste. Da ne pričam o Aca Pošta. Tako je, tako je. Aca Pošta, pa onda opet nešto što niko možda ne može da se seti, a to je Super Deka, recimo. To je nešto što je imalo možda 4-5 epizoda. Čuveni Ljubiša Bačić, sjajan glumac koji je dao glas. I sinkronizacija. Tako je, onoliko likova je nekako živeo, ali on je bio taj divni Super Deka. Nažalost, to ne postoji kao dokaz, jer ja mislim da su ti masteri stradali, ne znam tačno da li je bilo bombardovanje ili i tako dalje. Ali kažem, prosto, od kako ti ustaneš ujutru do tih nekih kasnih večernjih časova, dan je bio toliko ispunjen i bogat, pritom, znaš, i sam. Mi smo imali loptu kad nam je dosadno i dvorište, znaš, ja sam crtao, abnormalno crtao, ali prosto sam pijao taj kvalitetan program, jer saista su ulagali i obraćali pažnju na decu koji će izrasti u neke kvalitetne ljude. Evo, ja kažem, mislim da zaista te generacije jesu izrasle u dobre ljude. Nažalost, svašta nas je kasnije snašlo, pa mnogi, što se kaže, su ostali nesnađeni i nekako... Možda zbog te zaštite i rata jeste, bilo je, bilo je stvarno svega, svašta se desilo, ali evo, kažem ti, baš iz tog razloga sam ja negde i počeo da pišem. A pišem već 10 godina o tom periodu, jeli, u detinjstvu, odrastanju 80-ih u Jugoslaviji. Dakle, zašto mislim da to prosto tada bilo dobro, šta je tu valjalo, zašto se mi sećamo, pišemo o produktima toga vremena, o ljudima koji su obeležili to vreme, što glumcima, što tako da široko je. I prosto, pošto se sećam, zaista... Ti si rođen 81. i sećaš se dosta tih... Tako je. Pod koje godine se, recimo, sećaš? Nećeš verovati, ja mislim da se ja sećam, ja to kažem, od 5. godine svoga života ja se sećam apsolutno svega. Znači, malo pre smo razgovarali, ja sam ti rekao, moj disk je kao moj disk, moj mozak, kao hard disk. Znači, on beleži slike, beleži mirise, beleži prosto zvuke i pamtim šta je ko rekao, kako je rekao, šta je ko imao na sebi, šta, pa sve te segmente, kad smo bili klinici, čega smo se igrali, kad smo se igrali, šta je ko imao prosto na sebi, o čemu smo razgovarali, u kojim filmima smo pričali, koju loptu sam tad imao u ruci i tako dalje. Pre neki dan sam pisao nešto vrlo o toj lopti, znaš, koliko mi nedostaje zvuk lopte i kako sam se raspakao na zvuk lopte. Pre neki dan prolazim pored dvorišta, klinac lupa loptom i mi kreću suze. Rekao, čoveče, ovo je toliko mi nedostaje prosto i to dvorište, nemam dvorište, bilo nekad. Setio sam se svih dvorišta, svih kapija kroz koje sam prolazio, vikendice koje odavno nije prisutno u životima. Znači, prosto to nešto što je stvarno nama, eto, još bonus bilo u tom detinjstvu, ta neka magija kad ti prosto osjećaš i tu neku slobodu i nisi zavisan od bilo kakvih medija, informacija, nešto prosto ne znaš ništa se tako. Znači, imaš travu, imaš loptu i... Baš sam pričao pre neki dan sa ortakom kako smo mi kao klinci ulazili u tramvaj i išli u nepoznate krajevi. To je sad nam izgledalo kao da idemo ko zna gde, a sad ti je New York blizu, mislim, kako bi rekao, kad odrastiš onda ti se sve a ovako ti ceo grad deluje kao džungla, znači odeš u neku šumu u drugom kraju grada,
ti misliš da si otišao, ne znam, ono, u Amazon, mislim, tako da. Upravo to. To si lepo rekao. I da, još jedna stvar, evo sad dolazim kod tebe i vozim se pored šume, čije Bajfordove šume. Znači, da, hej, da. Samo da opet kažem koliko je gospodin Bajford jeste, znači. Ovaj, večno ćemo biti tom čovjeku zahvalni, jeli, zato što takvu zaostavštinu ovaj, i za sebe, mislim, šta je on sve kreirao i na koji način, ja mislim da najmanje što su mogli da urade jeste da nazovu šumu po njemu. Slažem se, da, da. A jesi verovao ikada da će video klub da se ugasi? Pa, znaš šta, jeste ono pojavom digitalnog diska, kad se pojavio DVD, bilo je jako teško prosto navići se i da se prešlepamo sada na novi format, mi je bilo strašno žao. Ja sam gledao onu svoju piramidu od VHS kaseta i kao DVD, šta je sad, skup je bio strašno i sam player i opet diskovi su imali opasne cifre. Kad je to cifre. Počelo, negde početak 2000? To je početak 2000, da, definitivno, jeste. I sjećam se ja ovaj kada su polako počeli sklanjaju sa polica u Videopolisu, u Sindikatu, na Spratu je bila jedna ogromna ovaj, famozna prodavnica filmova i sve više su forsirali DVD i onda, znaš, kao svaki džeparac sam odvajao da bi kupio prvo player, pa kad sam kupio player imao sam jedan disk za koji sam mogao da odvojim novac i onda disk po disk i onda lagano, Stevan, bum, ono je već 3000 DVD ovaj, naslov. Međutim, kako ti kažem, naslođivalo se, znaš, kao bilo je neminovno da će u potpunosti, znaš, da nestane, ajde to ovaj, nisam mogao baš kristalno jasno da vidim, ali eto, desilo se. Međutim, verujem, evo, kao što su se vratile ploče, kao što se proizvode fantastični gramofoni, jeli? Da. Ja mislim da će ovaj, lagano početi da se vraća i videoplayer, iz razloga što će možda izbacivati neke ograničene edicije, recimo, na VHS. Ne znam, ali ajde bar zbog kolekcionara, zbog onih koji su sačuvali kamere, kaseta, jel zašto ne, znaš, da, da. Ako već jesu sačuvane, mogu da se pogledaju, ali to kad pustiš kasetu, pa ja ne znam, mislim, taj osjećaj, to je definitivno taj instant, ono, povratak, ovaj, to je ta neka vremenska kapsula, ono, nije DeLorean, znaš, automobil, ali je dobar video player, znaš. Ali evo, recimo, u Americi sam čuo da su se muzičke kasete nešto i vratile, da je u nekoj državi prodato ne znam koliko primeraka. Verujem. Da, da, da. I to je bilo zanimljivo, kad su ljudi snimali ovaj, sa radija, ovaj, pa im onda i vojitelj drči sa, kao ovo je pesma, pa onda to izbrišu, pa ono, i to je bilo zanimljivo dobro. Ovaj. Jeste. I morao je čovjek da čeka da uhvati pesmu koja mu... Upravo to. Tako da. Baš smo ginuli, ono, slušaš radio ceo dan, ne bili naišli tvoje pesme, onda... Dugmenca, znaš, tako da... Ali to, kažem, stalno, stvarno su to nevjerovatna vremena. Nevjerovatna, prosto strašno, ovaj, koliko negde kad se osvrnem, baš nedostaje. To, prvenstveno, vjerovatno, taj tempo, znaš, sve je bilo i vreme se ubrzalo. Brže ide. To je, šta smo sve o nomadu danu uspevali da uradimo? Da, da. A sada prođe... Ali znaš šta, i gomila informacija i ovo, i kad čovjek ode recimo negde ono van grada, možda malo u prirodu, vidiš da je tu usporenije, nije baš tako, ono, znači ono, sve zavisi, znači čovjek kako podesi svoj neki, teško je sad podesiti tempo nasuprot ovome što melje, ali ovaj, ali recimo video klubovi su prestali da, pa ja bih rekao nešto tamo, tipa početkom prošle decenije, ono, negde 2011. Da, tako nešto. Ne znam li ko što i više ima negde, ono, mislim. Pa, znaš šta, sem ovog Žabca, ali oni imaju isključivo diskove, jeli? Da. Ali evo, bar kad je ovaj Maksa naš u pitanju, on je tačno negde 2000, možda četvrte imao taj poslednji trzaj. Da. I ugasio se, ali ovaj, kasnije, naravno, to počinje, ono, definitivno da se zatvara, da se... zatire, ali kažem, Žabac je ostao i opstao, ali kažem, meni ipak to nije to, znaš, ja ne mogu, znaš, prosto, ali ajde. A baš sam pričao s Anđelom Jovanović, ona strepi za bioskop, jer evo, sad bioskopi, znači, ispada da ih drže samo Marvelovi filmovi koji su, ovaj, i to je to, ono, znači, pitanje i za bioskope, koliko će izdržati zub vremena je sad. Znaš šta,
iskreno ti kažem, me toliko umorio Marvel i DC, i da, ja stvarno, počeo sam negde, znaš, kad je to sve bilo, se zahuktalo, ok, ispratio sam prve filmove, ali posle stvarno više nisam. To je nekako atak na mozak, na što previše je, pritom dokle više, znaš, i razumem taj strah i razumem, i znaš šta, čitao sam dosta ovaj tekstova vezanog uopšte za to neku dominaciju platforma, odnosno naš Netflix, Amazona, Disney Plus i tako dalje i tako dalje. I naravno su ti veliki reditelji isto reagovali kao, ok, čekajte, ali mi vama ne dozvoljavamo da ugasite bioskope, narod hoće u bioskope. I to je tačno, meni strašno nedostaju i oni naši stari bioskopi koji više, mislim, koji odavno ne postoje. Znaš, ja se sjećam, prvi odlazak u bioskop je bio sa tatom na Čudesnu šumu, čuveni jugoslovenski, hrvatski crtani film, jeli? I to pred kraj 80-ih, sećam se da smo išli na premijeru. Ja sam gledao do knjigu o džungli prvi. E, knjigu, da, razumem. To je bilo 90-ih, 90-ih. Pa znaš, prosto taj opet osjećaj kad ti sedneš, kad se uvališ u ono grimizno ili brown sedište koje je ono očerupano, ne znam, pa kad osjetiš ono, znaš, i taj miris same sale, znaš, i jeste bile su to memljive sale, znaš, i polu iscepana platna i tako dalje, ali to čkiljavo svetlo. Prosto taj osjećaj, to oduševljenje, znaš, toga smo se sjećali nedeljama. Da. Nedeljama. To nije ništa moglo da zameni, onda jedno čekaš sledeći put. Pa onda čuveni 20. oktobar. Pa tu sam gledao prema. Tu si gledao. A on je bio ono rezervisan za, znaš, malo onako, kao u tom trenutku filmove koji su bili, manje možda interesantni i široj publici, ali kao tu se negde su neki bili neke B produkcije, znaš, kao što je opet canon film, tad smo gledali američkog ninja, sećam se, Američki ninja 2, drugi deo, Michael Dudikoff, glavna faca, ludilo potpuno, onda RoboCop, ja sam bio stvarno znaš, mali sam bio, meni toliko bio šokantan taj film, evo i dan danas te scene po vrhovanju lud, šta je on tada uspeo. Definitivno možda neki od najbrutalnijih scena u istoriji kinematografije su vezane za RoboCop, znaš, i u to vreme, znaš, ali okej, hoću ti kažem, znaš, nije tu bilo nikakve cenzure, nije nikakve napomene, znaš, kao mi je tata odveo da gledamo, znaš, kao idemo zajedno gledamo RoboCop-a. Danas, znaš, velika pitanje da li bi moglo to da bude dozvoljeno, znaš, kada ti vodiš dete da gleda RoboCop-a, znaš, pomerili su se neke granice i pravila i tako dalje, ali nije to uticalo negativno, znaš, kao posle dođeš kući pa razgovaramo o filmu. Znaš, to je interesantno, posle svakog odlaska u bioskop ili pozorište, pozorištance Puž, koje je bilo ono redovna stanica vikendima, znaš, mi sednemo, znaš, kao za ručkom, razgovaramo o tome, okej, da vidimo šta smo danas gledali, šta smo naučili, okej, ako imamo nešto što nije bilo tako slađušno, znaš, na platno, pa ajde da vidimo zašto i šta, kakve su to napomene koje smo mi tada čuli, šta su roditelji govorili, dobro, okej. Znači, to nije ono kao, znaš, ne treba puštati deci, ne znam, ono, taj film je, će to definitivno uticati da on postane, ne znam, serijski ubica. Znaš, ipak nije to baš tako. Znači, kada se o svemu razgovara, ali kažemo bioskopi, da. A pazi, na mene je ostavio veliki utisak kao klinac, jako je to su filmovi iz 80-ih, Indiana Jones. Apsolutno. Meni je to bilo ono glavni heroj, mislim, tako da... Hvala ti, znači imaš najbolje osvrte i najbolje pitanja na svetu. Hvala, znači Indiana Jones je za mene svet, okej, nije trilogija, ima četvrti deo, sad čekamo peti, da. Ali Indiana Jones trilogija i Povratak u budućnost trilogija, da. To su svete trilogije, znači one su definitivno, ti filmovi su uticali da se recimo ja opredelim da se bavim filmom, znaš šta? Da mogu se arheologijom. Ili arheologijom, da, ima prijatelje koji su pisali arheologiju baš zbog Indijane. Ali to je ono, to je u trenutku tom, u vremenu, to je prosto savršeno, perfektan casting, perfektno režirano. Mislim, Spielberg je mag, nema to, Lucas, opet i sobstvenu jednu storiju, impozantnu, znaš.
Ali to, to je prosto nevjerovatno. To su ti simboli tih zlatnih godina i pogotovo ta produktivna 84. Ono. I da ne pričam, 82. Blade Runner. Da pomenemo Blade Runnera, to ono, ja kažem, to je sveto pismo ovaj, za, za ljude koji se bave filmom i dizajnom i arhitekturom, znaš, i ta vizualizacija. Pa to je nevjerovatno. I evo do dana današnjeg to, ti, ti naslovi su na tronu. Da, da. Ih ništa ne može da zbaci. Ništa. Možeš da radiš što hoće, mislim, ono, da, da ti ne pričam što, što su sve izakali, izrabili. Ali, znaš kao, zašto ti remake-ovi, zašto ti prikveli? I ništa ne može ovaj prosto da, da, da zameni taj original. Da ne pričam, sad smo gledali, gledali svi, ja mislim, ovaj Prey kao nastavak Predatora. Ne znam više koji nastavak, ali, ali Predator će uvijek biti Predator. Nektirnano sa Arnijem. I drugi deo Predatora će uvijek biti drugi deo Predatora. Pravi drugi deo Predatora sa Danny Gloverom. Znaš, koliko god on tada bio kritikovan i nije baš ovaj uspeo i tako dalje. Ali prosto, znaš, s ove distance, perfektan. Ne znam. Dobro, meni je isto tako trilogija, mislim, akcionih filmova, Smrtonosno oružje i Umri muški. Tako je. Ali prva tri dela. Prva tri dela, da, da. Jasno. Dobro, ajde, Smrtonosno oružje i četvrti deo, okej, okay, ono, može, u Joe Pescija i... Tako je, tako je. Nema, to je, mislim. Da, da. To, opet si super ovaj pomenuo, mislim, pazi. Bruce Willis, Die Hard. Hej. Pa ono, znaš, nema Božića dok... Hans Gruber ne rokne sa zgrade i to. To su sjajne stvari. Ne, ne, Smrtonosno oružje. Da. Mel Gibson. Ta, ta... Ah, to što se desilo ono, sa, sa Gloverom i Gibsonom, da oni naprave fantastične role, znaš, to je spektakl, zaista. A Donner, Richard Donner, opet pomenuli smo Gunise, pomenjamo ga sada za Smrtonosno oružje. Nema to, mislim. A mislim da je i dosta, da kažem, obeležio 80. film, makar tako, da kažem, vizualno Top Gun. Jasne. Jer je dosta modern za ono vreme i evo, sad je drugi, ja nisam gledao sad ovaj... Moraš. I dobro. Evo, ja, ja, ja ti kažem, bio sam malo ono, skeptičan, mislim, ne malo, bio sam skeptičan, znaš, međutim... Idi gledaj, idite gledajte, dakle, Top Gun nastavak je sva očekivanja ispunio. Ali najlepša scena jeste ona koju neću sad komentarisati. Ne bi otkrivao. Ne, ne, ne. A onda što se tiče 90-ih, meni je tu dosta, što se tiče detinjstva, ovaj, dosta je na mene uticao Robin Williams. Bravo. Kroz Jumanji, gospođa Doubtfire. Kuka. Kuka, da. Robin Williams, da, ajde, ajde ti veraš da tog čoveka nema? Već odavno. Da, meni je to nevjerovatno. Ja baš sam neki dan gledao neki njegov film, ludački, ovaj, koji nisam nikad gledao. Razum. Najbolji otac na svetu. Strašno, to sa Kristalom, bili Kristal i on ili... Ne, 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 nego ono kad je on kao, isto kao u Društvu mrtvih pesnika, je profesor kao poezija, samo što ovdje ima nekog ludog sina koji pravi neke gluposti i da ne otkrivam sad ljudima šta se dešava, ali ono, ima neku ludilo. Bravo, znači Robin Williams je... Vanzemajac bio. Da, da. Jeste. To što je on napravio, ja ne znam, gospođa Doubtfire je remek delo. Da. Ta transformacija njegov... Pritom, znaš, i sam pisao si dosta o njegovom ovaj, kreiranju zapravo karaktera, duha u Aladinu, da. Šta je sve ovaj prošao i kako je doprineo. To je bilo u stvari revolucija. Revolucija. A reci mi, pošto si ti i ovaj crtao plakate i imaš, tako kažemo, glas specifičan, da li si nekad razmišljao uopšte da se baviš sinhronizacijom i uopšte pravljenjem crtača, mislim, kreativno? Joj, hvala ti, sad ovo ako slušaju ljudi koji se bave režijom sinhronizacije, uopšte nekim odabir, moja velika želja je da, da, da se oprobam kao neko ko će dati glas pojedinom crtanom karakteru. A, da, da, ono, radio sam plakate, jeli, crtao. E sad vidiš, ovaj, to je isto jedan onako divan teren. Znaš, to režirati sinhronizaciju isto ovaj, velika stvar. Naravno, to opet jeste sve pod okriljem kompanije. Znači, prvo oni moraju da se usaglase ovaj, da daju dozvolu. Ko će zapravo od glumaca dati, dati glas i na koji način će sve to da teče. Ovaj, jeste mi želja. Ali vidiš, isto Disneyevi crtani filmovi su definitivno isto uticali u detinjstvu na, na nas. Ne samo to, nego smo imali i pregršt fantastičnih knjiga printanih ono, po celoj Jugoslaviji sa ovaj, Disneyim karakterima. I mogu ti reći, da, evo ja sam
presrećan što sam imao priliku da ilustrujem plakat pod okriljem Disney kompanije. U pitanju je Lightyear, Buzz Lightyear, koji je dobio sopstveni film, dokumentarni, animirani. Dakle, svi znamo priču o igračkama. I onda, eto, ja sam imao tu sreću da budem nominovan. I prošao sam. Deset umetnika iz celog sveta je imalo taj zadatak da uradi 10 plakata. Znači, svakom je svečano dodeljen broj, jer to je ono odbrojavanje do premijere. I ja sam, bam, odmah dobio broj 9, što znači da je moj plakat već bio drugi kad su krenuli sa promocijom uopšte. I dosta smo mi lepo radili na tome, to je bilo neke 3 nedelje posla. Posle svakog tretmana mi smo slali u centralu, u Britaniju, u Ameriku, da oni to odobre, pa idemo dalje, znaš, sa ilustracijom, tako da prosto, eto, pamtit ću zauvek, što se kaže, ovaj zanimljiv posao. Nije mala stvar i lepo je iskustvo. I opet negde stalno to govorim, koliko je važan zapravo filmski plakat i koliko je divno što se ilustrovani plakat, ja verujem da se on lagano vraća. Da. Jer neki fantastični autori su to već uspeli, kao što je Tarantino, znaš, koji je za bilo jednom u Hollywoodu angažovao Steve'a Cornija, koji je fantastični veteran, ilustrator, sjajan plakat uradio, ali naravno Quentin Tarantino je morao da insistira na tom. Studio više, kažem, ne obraća pažnju, znači filmski plakat je ilustrovani, filmski plakat je, što se kaže, preminuo negde krajem 90-ih. A imamo i priču od 70-ih kad je Picasso radio za bitku... Za čuveni, jeste, i to kakav plakat, i za najbolje jugoslovensko vino. Da, da, da. Je radio Bulajiću, sjajan plakat. Znaš šta, kako ti kažem, eto, svim srcem se nadam da će sve više i više reditelja, autora se rešiti da za film prosto imaju ilustrovani plakat. Ta magija je neverovatna. Ja znam, to je skupo, što platiš prvo ilustratora koji će ne raditi odmah rešenje, nego moraju, naravno, tu kompozicije, skice, znači to je dugotrajan proces. Niko nema ni strpljenja, ni želje, ni živaca, ni budžeta, ni kao, zato čuveni Drew Struzan sedi u penziji itd. Da ga sporadično zovu da uradi neku specijalnu ediciju, znaš, neki cover eventualno. Ima jedan sjajan tip, zove se Paul Schipper. Naslednik Drewa Struzana, i on sjajne stvari radi, njega su zvali nekoliko puta, recimo kad su kao neke konvencije, znaš, pa radi Star Wars teme i tako dalje, ali to je nevjerovatno, ti plakati su krivi opet kada je u pitanju generacija koja je stasavala tih godina, znači mi, to je bila prava magija, i oni su dodatno taj efekat filmske zvezde razvili, znači ti plakati su njih isto pretvarali u ikone, prosto ti kada vidiš sjajnu kompoziciju koja prožima sve neke ključne scene, znaš, tu evo kad je u pitanju Indiana Jones, za drugi deo Indiana, za Temple of Doom, taj plakat je, ja mislim, jedan od najboljih plakata u istoriji, zaista plakata. Kako je to drugo uradio? Jer to on tebe prosto poziva, to ti vidiš jednu avanturu i to nema laži, nema prevare, znači pritom karakteristične crte lica. I Harrison Ford kad je prvi put sreo druga Struzana, rekao je, čoveče, hvala ti za svaki plakat, ti si me učinio i moćnijim i lepšim nego što zapravo jesu. Naravno, Drew se drugo pocepa od smeha, kaže, ma hvala tebi, Harrisone, na svim ulogama, ali hoću da kažem, filmske zvezde u tim vremenima nisu zapravo ni znale ko radi. Znaš, to nije ni bilo važno. Da. Suštinski nisu se time opterećivali, ali znam da su se možda i pitali. A evo, tebi je čestitao Jean-Claude. Nećeš verovat, Jean-Claude, eto, da mi je neko rekao da, ja to isto nisam verovao, znaš, da ćemo te neke naše akcijone junake detinjstva imati prilike da svakodnevno gledamo šta rade, šta jedu, kako treniraju, znaš, putem društvenih mreža, ne bih mu verao. I da dopreš na kraju kraju da njih tvoj rad je dopre. Tačno, i to dva puta. Da. Tako sam stvarno... On je okačio to na svom. Jeste, da, Jean-Claude je to odmah sutra dan, kako ja zakačim, tako on registruje, znači, oficijalno, to je pravi Jean-Claude, koji prati sve živo, i on ima neki odeljak koji se zove
umetnost koja tretira njegov lik i delo i tako dalje. I prvi plakat je bio Kickboxer iz 89. i onda Lionheart. I nekako su ta dva filma ono, ključna isto ovaj, obeležila naše odrastanje. I stvarno su sjajni akcijni filmovi. I on je to podelio i to je stvarno videlo pola sveta. Bukvalno ono, to je neizbrojivo. Koliko puta podeljen plakat, koliko puta. I to je super i opet daje neku nadu. Znači ti ipak, ovaj, tvoj rad može da bude ono, opasno viđen, znači da, može. Da, da. I onda su mene znači, tim putem i kontaktirali iz Nemačke, neka kompanija koja se bavi izdanjima, Blu-ray izdanjima. I onda su mi pitali, ok, videli smo Lionheart, mi su oduševili. Bili ti ilustrovao kavere za Blu-ray izdanja. Ja se potpuno raspomenuti, to je ono što tražim. To je normalno i negde logično. I to je isto jako lepo, što umetnici koji se ozbiljno time bave mogu da svoj rad, eto, na taj način, putem omota za film, prosto pokažu, znači, ilustrovanje tih specijalnih edicija, izdanja, ilustrovanje omota za ta izdanja je fenomenalno. I ti nemaš jednu verziju, nego imaš tipa tri. A možeš da izabereš koja ti se ilustracija više sviđa, šta je unutar, znaš. Tako da, znaš, to su neke jako lepe stvari. A reci mi, ti si pored toga profesor na Fakultetu savremenih umetnosti, scenograf, kako stižeš sve to ono da uklopiš? To je isto, nekako stižem, jeste predajem na Fakultetu savremenih umetnosti, a ukupno predajem 16 godina, znači ja sam, čim sam završio Fakultet primenjenih umetnosti, nekako odmah počeo da asistiram na Fakultetu za umetnost i dizajn, da bih sad na Fakultetu savremenih umetnosti radio svoj posao, ali tu predajem scenografiju, ilustraciju, stilove u arhitekturi, tu je master predmet, tako da i na produkciji sam i producentima i organizatorima isto pružam tu neku spoznaju o scenografiji, o scenskom dizajnu, pa nekako može se zaključiti da sam ja nekako sve uspeo da objedinim, nekako kako god pogledaš sve to jako uzeno i sve se dodiruje, sve se to nekako konektuje, jer opet scenografija, znaš i sam to, oživeti prosto jedan svet za glumce, jeli, te prostore je čista magija, opet toliko velikih scenografa je uspjelo da ostavi traga i opet kada pominjamo sve ove naše filmove detinjstva, i scenografi šta su tu napravili, to, pa ne znam, večno smo im zahvalni. Da. Samo Indiana Jones, kakvi su to dekori. I opet koji su utjecali na mene, da ću se odlučiti da upišem scenografiju ili gde ću, šta ću, kako ću, znaš, to je sve imalo efekta. Ali sve ovako kako nas dvojica lepo razgovaramo, ja se tako trudim da razgovaram i sa svojim studentima. Jer ja mislim da to je ključna stvar. Ako ja njima uspem nekako da ovako energično dočaram tu magiju filma, uopšte kako to utiče na mladog čovjeka, pa kasnije kako se mi razvijamo, kako se razvija i film, tako i mi, pa naš prosto ukus, taj neki estetika, da ih zainteresujem. Na jedan interesantan prosto način, da ne budem suvoparan i dosadan, znaš, ne radimo samo mehanički i tako dalje, da ne crtamo samo ceo čas, nego prosto moramo da obigramo istoriju filma, pozorišta i tako dalje, i tako dalje. Sve te, imam čak i jednu, ja to zovem filmska lektira. Imam spisak koji broji, wow, koliko hoćeš filmova. Ja im kažem, evo, ovo je vaš spisak, pogledajte ga dok ste živi. Znači, ne morate ono za sledeći semestar, nego imate na raspolaganju svoje vreme i onda lagano jedan po jedan da bi prosto se malo i napravili važni, jer neće danas da zadiru mnogo u tu neku njima je to nekako daleka prošlost, a meni nekako vrlo bliska, znaš. Ja im kažem, pogledajte film iz 82. Oni se uvatili za glavu, kao, jo, pa moramo, pa to je stari film. I onda se ja setim. Ne postoje stari film. Ne postoje stari, da. A to, znaš, nekako smo tako i mi reagovali kad smo bili klinci, pa kao kaže mama, vidi sad, ovo ti je, znaš, ono,
čuveni film, Robert Mitchum, i znaš, sam Mitchumom, znaš, ali posle skapiraš, mislim, ne, mora prođe neko vreme. Ali prosto moraju da pogledaju kultne stvari, koliko god se u početku batrgali, znaš, ali posle oni dolazi i kažu, profesore, hvala vam, kakav film. I kažem, pa da, jer sve to što ste sada videli, to je posle ono besomučno prerađivanje teme. Tako je, da. Ne pričam, sve ovo što vi sada apsorbujete je odavno već nastalo. Tako je. Samo se malo vratite i začeprkajte. Viš, meni je dosta zanimljivo, sad sam se setio da mi baba dosta snimala sa televizije filmove i, ajde da kažemo, ja sam rekao, nema starih, znači kad pogledaš, to je nov za tebe film. I tu sam gledao i James Deana i da kažemo i Clint Eastwooda i tako da, mislim, one njegove stare filmove, stare, opet kažem, po navodnicima. Tako da, dosta je uticala ta kultura cela, mislim. Vera. Dosta. Jeste, pazi, i znam, s obzirom da pratim sve što zapravo ti postavljaš na dnevnoj bazi tekstove koje ti se dotičeš, zapravo mi se dotičemo istih tema. Da. Što je meni isto fascinantno, pritom je fenomenalno što si ti 10 godina mlađi ipak, ali opet postavljaš stvari koje su strašno važne. Znaš, neko, ali ti si ipak isto rešio da budeš čuvar tih sećanja i opet tih pravih vrednosti. I nema tu šta. Ja mislim da nema šanse da mi adekvatno idemo napred ako se ipak ne osvrćemo. Mi moramo da znamo kakva je to naša prošlost da bi znali kuda idemo u budućnost. Moramo znamo svoje temelje. Jeste. A prošlost nam je impozantna. Šta je ova zemlja i ona zemlja, kakve ljude je prosto izrodila. Jedna škrinja koja nema kraja, odakle mi zahvatamo svakoga dana i to mi je sjajno. Mislim, nismo sad ni osvrnuli na naše filmove, pričali smo o stranim samo, ali i naši filmovi, dobro, ti spomenuo Čudesnu šumu, tad je Zagrebačka škola crtanog filma bila dosta jaka u Jugoslaviji. Ali što se tiče ovako naših filmova, koji film misliš da bi bio onako, da kažem, zanimljiv za strano tržište? Pa ima ih mnogo, pravo ti kažem. Walter se našao i na pivu, mislim, kineskom, tako da... Walter je napravio čudo, to mi je stvarno fascinantno. I sve one priče koje Bata Živojinović pričao dok je bio živo i vezane za Waltera su mi fascinantne. Povratak otpisanih opet, znaš. Okej, mislim, kako ti kažem, ima tu mnogo zanimljivog materijala koji bi, pretpostavljam, mogao negde da bude inspirativan tamo daleko preko okeana, ali opet nekako, mislim da je bolje kad se ne dira, znaš, kao to je naše, to su naše teme i, evo, mislim, opet super je pitanje, zato što ja već, evo, 6 godina radim, održavam taj projekat, znači ilustrujem plakate kultnih domaćih filmova, jugoslovenskih filmova i tako dalje, to je onaj gde misija vraćanja slave ilustrovanom plakatu i naravno time dajem neko novo ruho nekim starim filmovima i to je zanimljivo što su mi mladi rekli da ih je moj plakat podstakao da potraže taj film i da ga pogledaju. Prosto im to negde... To je i cilj. I sjajno je što sam imao prilike da se susretem sa mnogim autorima, kultnim autorima, još kultnih filmova, tako da bilo ih je jako, jako puno. I to su negde opet trenuci koji se pamte do kraja života i mislim da treba da istrajem u toj misiji, što naravno znači opet mnogo, mnogo, mnogo rada, mnogo repriza filmova i tako dalje, ali stvarno nam je to negde lepeza koja je toliko bogata. Ja ne znam, mislim u regionu opet moram priznam i vodimo, nema šta. Sve ono što je valjalo suštinski raspadom je ostalo na ovom našem prostoru, znaš. Tako da domaći film je posebna priča. Pa zanimljiva ideja da bi bilo super da se naprave posteri možda zabranjenih filmova, koji se vidi kao Mladi zdrav kao ruža i... Tako je. Mladi zdrav kao ruža sam ilustrovao i uspeo sam, gospodin Joca Jovanović je preminuo, nažalost, imao sam tu čast da se sa njim ispričam, da mu dodelim svečano plakat za film i on je isto negde ostao ovako iznenađen. I od tog čoveka
zaista sjajne, sjajne stvari, sećanja sam čuo, tako da negde je prosto, kako ti kažem, ostaje to negde večno u tom kutku, neverovatna čast. Vrlo hrabar čovjek. Jeste, vrlo hrabar, jeste. Koštalo ga je, da. Ali on se nije odrekao do posljednjega dana, prosto svoje priče. A ovo kad sam spominjao da crtanje, ja se sjećam da sam ja isto kao klijent dosta crtao i ono, teo sam neki strip da napravim, tačno se sjećam, bila mi ideja kao da bude Kljunar glavni lik i da bude kao greška prirode, kao, pošto je tako stvoreno, ono, kao i jesi ti imao tako neke ono ideje oko stripova, možda crtanih filmova, da ti napraviš neki ili nešto? Meni recimo, moram ti priznati, strip mnogo manje interesovao. Ja sam nekako toliko bio okrenut u ovom filmu i uopšte klasičnom opet crtežu, dakle negde ajde, single slici. Možda zato što je već nacrtano pa onda... Moguće. Imao sam ja koje kakve stripove tu negde ono, i po fiokama, na stolu, znaš šta. Onako brzinski sam listao, nije me nešto držalo, ali sam sećam da sam nacrtao strip koji je brojao ne znam koliko strana, koji sam, sam sam ga ukoričio u fotokopirnici i onda kad sam upisao školu za dizajn, 96. dakle, tad sam to poneo sam taj strip da se malo kao pohvalim i znam da su ono, bukvalno nedelju dana su svi pričali o tome kako Aleksić je lud, a crtao sam Mortal Kombat strip, pošto sam tad imao Sega Mega Drive, znaš, i koji je već već negde krenuo da zamire lagano, ali meni je taj Mortal Kombat bio fascinantna igra i dan danas jeste. Ja sam ladno počeo da crtam strip i ne znam, 50 strana sam nacrtao, pa onda svaki karakter pojedinačno kao specijalno, znaš, pozadi kao možeš da nađeš omiljeni lik. I tada, i sećam se možda još par puta i to je sve. Nekako, ne mogu da kažem da me strip privlači. A recimo što se tiče pisanja, ti imaš plan da izdaš beležnicu svoju, ili tako? Jeste. Beležnica živi svoj život na Instagramu. Ja imam ovom prilikom opet... Stavit ćemo linkove. Ti ćeš staviti linkove, da, ali Stevanova beležnica je opet nastala spontano. S obzirom da to pišem 10 godina, to su osvrti na detinjstvo, odrastanje 80-ih godina, na Jugoslaviju, na produkte, doba, na opet ljude, na prostore, na fabrike, na prosto to, ta nekako fascinacija moja je ozbiljno prerasla u buduću zbirku. Znači ja sam pri kraju, sada me čeka, naravno, avantura sa izdavačima i tako dalje, ti to dobro možeš, odiseja. Ali eto, želim što pre da vidim beležnicu u svojim rukama. Ne znam kako će se zvati, neće se zvati Stevanova beležnica, ona se tako zove na Instagramu, ali i bavim se prosto i naslovom zbirke, želim da ona bude da naziv bude jasan, da se zna u kom se periodu misli i tako dalje. Ali do sada su reakcije fantastične. Ja ne znam, ne mogu ti opišem koliko meni ljudi piše, koliko se zapravo uduševljavaju, zahvaljuju, što im budim sećanja, što ono, prosto pritiskam to neko dugme koje kod njih odmah salvu sećanja uspeva da probudi i tako dalje, što iz dijaspore, što pa mislim da ti ne pričamo. Ja, to je nešto što jeste opet misija i što pre završim zapravo, zaokružim tu priču, to bolje, zato što želim svašta nešto još. Znači, imam u planu i neku enciklopediju, znaš, pa sa ilustrovanim proizvodima, omotima čokolada, znaš, ono, svašta nešto je u planu, ali tu je. Vidim da je bio plan iz Rock'n'Roll muzej jugoslovenske muzike, ali nije još ništa, mislim, tu urađeno. Da, ja mislim isto da ne znam ja tačno šta se desilo, ali i to je isto ono, to je misija, znači, to su... Da se začuvaju ti neki fragmenti. Jeste. Ono iziskuje vreme, stvarno, jer ja od kako otvorim oči, znaš, ono, isto kao i ti, to je, znaš,
koncept dana, šta danas, koje danas sjećanje, znaš, ono, probuditi. O čemu to, čekaj da vidimo, aha, dobro, ili znaš, sad sam se ja sjetio ovoga, dobro, može biti zanimljivo za one koji će pročitati i tako dalje, koji plakati, ilustrovati, čekaj, zašto se uhvatiti danas, tako da negde, jako je lepo, ali opet, jako iscrpno, abnormalno energije se ulaže, ali negde, kako ti kažem, to je tako, ne možeš, znaš, dobiti, a da ne daješ, nema, ako prosto ta povratna informacija i te divne energije koje primaš nazad, to je nešto što je najvažnije, nema tu šta, a kad svim srcem radiš ono što voliš, i to ti dobro znaš. Pričali smo dosta o prošlosti, a koji su ti planovi pored, mislim, beležnice za budućnost? Da li imaš neku želju baš veliku za nešto? Pa znaš šta, moja velika želja u stvari da imam mali muzej koji će negde uspeti da ono, sadrži, ajde, sve te neke memorabilije koje sam sačuvao, recimo to bude nešto kao, znaš, nalik nekim muzejima detinjstva, ali da ipak te 80-te budu centralne, da tu budu VHS kasete, da tu budu konzole, da tu bude Sega Mega Drive, da tu bude prvi PC, ono, 386, ne, 286, 386, da tu budu video igre, da tu budu, da se konstantno dešavaju smene izložbi filmskih plakata, originalnih, pošto ja u kolekciji imam i preko, ono, 3.500 originali jugoslovenskih printova plakata, da budu izložbe mojih ilustrovanih plakata, znaš, da imamo rekonstrukciju segmenta video kluba, znaš, tu je onaj TV, tu je video player, tu su sve kasete onako nekako specifično poređane, znaš, da možda, da se tu stvara, da se tu crta, da se tu možda snimaju kratki filmovi, znaš, da se tu debatuje, da razgovaramo malo, da tu prosto, nekako možda ljudi počnu i da pišu i zapisuju svoje sećanja, znaš, kada su u tom prostoru, kada mogu to sve nekako i da omirišu, znaš, da pipnu, da počne nekako da se kod njih rađa ta kreativa. Tako da, šta znam, eto, to negde jeste vizija. Naravno, još više ću nagaziti na ilustrovanje filmskih plakata, jer je lista filmova koji čekaju svoj plakat dugačka. Ljudi opet svaki dan pitaju, a kad će ovaj film, a kad će ovaj film, i ima ih. Tako da, ajde, da kažem da je to za sada, mada bih voleo da realizujem još neki kratak film, pošto i tu sam se oprobao i tako dalje, ali nekako mi nedostaje, sad znaš, da snimim nešto, da montiram i tako dalje, tako da vidjet ćemo. Želim ti puno sreće u tome. Hvala lepo, ja tebi želim da ovo što radiš još luđe i više zaživi, mislim da tu nema problema. Hvala. Ti imaš misiju koja je itekako uspešna. Hvala ti mnogo. Gledamo se nadalje.